Mi već godinama unazad nemamo ni jedno odeljenje koje stagnira ili opada broj učenika, već suprotno, sve je veća zainteresovanost, pogotovo za ovo IT odeljenje, ali nekako i taj prirodno-matematički smer i društveno-jezički već godinama neguju tradiciju i to se podrazumeva da će ovaj odeljenje biti puna. Nama je izuzetno drago, mi ćemo se kao ustanova truditi da nastavimo tako i da što više i više širimo znanje, obrazovanje i da što više učenika dođe u našu školu. Ono što mogu da kažem to je da naši učenici kada završe četvrti razred, naši svršeni maturanti koji apliciraju za prijemne ispite na fakultetima na Beogradskom univerzitetu ili na Kragujevačkom, ostvaruju izuzetno visoke plasmane. Tako da mislim da sama ta činjenica govori o kvalitetu obrazovanja koji oni dobijaju i u našoj školi, ali sigurna sam da je tako i na čitavom prostoru Kosova i Metohije.